E sad, moramo da pozdravimo zajedničku jednu prijateljicu, ona nas sada gleda sigurno. Jedna prelepa grand balerina. O, da, da. Da, da. Hoćemo da je pozdravimo. Hoćeš ti da iskoristiš ovu priliku da je pozdraviš? Naravno, Kato, evo veliki pozdrav za tebe i šteta što nisi došla, valjda vidiš šta propuštaš. Da, sjajnu žurku. I za nju, refren pesme Takni me takni. Joj. Ajde, ali ne samo za nju, već za mog najboljeg prijatelja i frizera Iliju Pečenicu. Može. I to ima i neka koreografija, jel? Ima, ali ja to ne bih sada. Ne bi nija. Hoćemo ovako sa mesta. Ili možda me pratiš ili ne? Aj, pokušat ćemo. Znači, ovo je stvarno improvizacija. Kako počinje? Joj, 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 još malo, mili moj, jaj, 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 skoro će srećan kraj. Takni me, takni, polako se primakni, nežno do njih, đavole nemirni. Takni me, takni, polako se primakni, nežno do dirni, đavole nemirni. Bravo, bravo, bravo. Eto, to je bilo za našu zajedničku drugaricu Katarinu. Jeste, i za tvog prijatelja. I za Iliju Pečenića, i za Ivana, i Sparaćina, i za Mirka Pusijaševića, i sve ljude koji prate ovu emisiju.